Dobro mi došli. Bolje vas našli, vi ste uvek raspoloženi, uvek vedrog duha. Gde crpite tu energiju? Jo, ja ću se ponoviti više puta, ali ja prosto ne mogu da kažem drugu istinu kad je samo jedna istina, a to je da je samo poenta je u ljubavi. Ljubav prema muzici, ljubav prema publici, ljubav prema ljudima generalno i onda, eto, ja se obradujem kad vas vidim, po što god pisali, što god, potpuno mi je sve jedno, lepo je videti vas, tako da, eto, što da vam kažem. Čega ćete se sećati u ovoj 2022. godini? Pa mnogo čega, ali prvenstveno, da, moram da kažem to, mada uvek me kritikuju moji fanovi da sam preskromna i rekli su mi, znači ucenili su me, da ovog puta moram da kažem da ću pamtiti ovu godinu po rekordima svojim. Ta-da-da-da! Bravo, bravo! Da, stvarno su mi rekli da će se naljutiti, ne budem li to rekla. Zato što stvarno bilo je toliko divnih koncerata, toliko divnog druženja sa mojom publikom i činjenica je da mislim, to čak i ja moram da priznam da su svuda oboreni rekordi. Preponosna sam na to, presrećna sam, jer ipak posle toliko godina u ovom poslu, inače sledeća godina ulazim u godinu jubileja, 40 godina bavljenja estradom i uopšte mojim poslom. Ja ne volim da kažem ovo što radim da je posao, ali nekako uvek dolazimo na to kao posao, ali stvarno ne volim, zato što ovo za mene nije posao, ovo je za mene baš to ljubav. Kako je bilo pevati na kiši? Da ti kažem nešto. Prvo, niko nije bio za to da uopšte izađem da pevam. Ja sam ih malo prevarila, iskreno priznajem, rekla sam samo me pustite da se javim ljudima, jer ih vidim tamo u ogromnom broju, svi pokisli, hladno je, Romanija je najhladniji deo, mislim, u bivšoj Jugoslaviji generalno, i stvarno je bilo hladno, ono nije bila letnja kiša, odmah da se razumemo, i niko nije bio za to, pritom grmelo je, grad padao pre toga i tako dalje, i niko nije bio za to da izađem, jer je bilo prilično i opasno i tako dalje. Onda sam ja rekla, samo me pustite da izađem pred publiku, da im se javim, da kažem da sam tu, da mi je žao što neću moći, naravno, ja sam znala ja kad izađem na scenu, niko me odatle neće spustiti. Pa zamislite, vidite onakvu masu ispred sebe, svi pokisli do gole kože i čekaju me. Pa makar, ja ne znam šta da pada sa neba, ja sam rekla ja sam tu. I onda sam pevala, pevali smo dok smo izdržali i moram da priznam da je to jedan od najlepših koncerata koji je bio. Mada i fanovi kažu ne da smo se dobro smrzli, jesmo. Moja haljina je pokupila svu vodu sa bine. Znači, ja sam na sebi imala jedno, boga mi, 20 kilograma tešku haljinu zbog te vode. Ali, u svakom slučaju, takva atmosfera bila, takva jednostavno energija, toliko je emocija, ali kroz čitavo leto. Ne samo na tom koncertu, pa smo nastavili sada, jel te, na jesen, svuda i kroz Evropu, i svuda je toliko fantastično. Tako da, šta da vam kažem, ova godina je baš onako bila godina rekorda. Nedavno ste imali jedan nastup u jednu klubu i da? Na tom nastupu je bio i vaš sin, ukoliko se ne varam. Pa ide on tako povremeno sa mnom, samo inkognito. Ne volim da bude nešto viđen, ali dobro. U svakom slučaju, devojke ga primete. Hteo, ne hteo, ja sam rekla, sad si otvorio Instagram, sad je nemoguće da budeš nepoznat, što se pokazalo. Manuela se povukla, ona je ugasila Instagram profil. Rekla je mama... Pa njoj je to bilo previše, ja sam znala da će to za nju. Ipak je ona žensko. Marko je ono, kao muškarac, on se nasmeje na neke stvari, simpatično mu je, pritom nije nešto zaluđen društvenim mrežama, on na svom Instagram profilu ima 5 slika. Eto koliko je on u tom fazonu. Ali ono, ako nešto pročita što nije, on kao ono, nasmeje se i okej. Ali Manuela je ipak ono žensko i malo joj je neprijatno da se ona sad pojavljuje po novinama, da ima na portalima i rekla je mama, meni je ovo previše. Ja sam rekla, ja apsolutno ne utičem na tebe kako ti želiš, samo sam prenela njenu objavu i to je sve. Hoćete biti strogi kada su izbori partnera vaše dece u pitanju? Ne, ne, ne. Meni je samo bitno da su mi oni srećni. Znači, koga god da odaberu, oni će biti... Ja ću biti najbolja moguća svekrva i tašta, jer ja ću ispoštovati toliko tu decu koju oni odaberu da ne možete da verujete. Verujte mi.
Da li se plašite da će oni možda, eto sad su već veliki, da će jednog momenta poželiti da odu da žive zasebno, da se odvoje? Da li imate strah od toga? Oni već sada žive zasebno. Već sada žive zasebno. Da, oni su u Beču zbog fakulteta, oboje su na fakultetima i onda imaju, ono, žive u stanu, odvojenim stanovima, nebitno, tako da nisu trenutno sa mnom, ali svaki slobodan trenutak koriste da dođu da vide mamu i tatu, jer znaju koliko nam nedostaju. A malo smo tako napravili neke ove zamkice za njih. Znači, u dvorcu razni bilijari, tako ta čuda, znam šta vole. I onda da vidiš kako društvo dolazi. Odjednom je Beč nezanimljiv, svi dolaze u dvorac, igra se bilijar i svašta nešto. Tako da, to mi ono, znali smo, u stvari to je Tonijeva ideja, moram da priznam. On je rekao, ma napravit ćemo mi njima Disneyland ovde, pa da vidiš kako će dolaziti. I u principu jeste tako. I njihovo društvo obožava da dođe, budu ono uvek sjajno dočekani. Ja ono, podetinjim u tom momentu, kao što imam običaj. Inače sam takva, ono, od sve dece ja najveće dete, ali tada posebno. I tako, eto, to vam je neka moja svakodnevnica. Da, dakle, kažu da duša nikad ne stari, da je duša ta koja ostaje mlada za uvek, u stvari. I to treba čuvati. Zahvaljujući takvoj duši, ja sam u stvari srećna osoba. Da li savjetujete kada ulazim u neke prijateljske ili partnerske odnose, da budu oprezni? Verovatno mnogi hoće da budu sa njim iz neke koriste. Pa ovako, dok nije se znalo kako izgledaju, tu nije bilo potrebe za takvim savjetima, jer niko nije znao čija su deca i ono, prosto su... I to mi je drago što su ovako kasno, uslovno rečeno, otvorili bili Instagrame, zato što su već do tada neko iskustvo stekli u smislu upoznavanja ljudi. Znači, kakvi su, kako ih doživljavaju. I onda su shvatili da njih ljudi vole zato što su takvi kakvi jesu. I sada već nije problem. Sad su već dovoljno izreli da mogu da procene. A imaju malo i to neko šesto čulo na mamu, moram da priznam. Možda i na tatu. Tata se neće ljutiti, mora nešto i na mamu, pobogu. Zašto je najbitnije? Imaju takav talenat za muziku na mamu da meni više ništa od toga ne treba. Iskreno. Znači, zaljubljena sam u Manuelin glas. Zaljubljena sam u Markov talenat, znači on svira klavir, čak pravi neke svoje bitove, muziku i tako dalje. Naravno, to je sve ono hobija radi, ali je to toliko lepo čuti, tako mi prija ušima. Da. Pa da li ima šanse da Manuela nešto snime? O, nema šanse. Nikako? Ma ne, pa vidite, ono bukvalno, ono pojavila se malo više po portalima i u novinama i ona već zbrisala. Znači ona se već povukla. Mislim, ima kamoli da bude javna ličnost, to mislim da je nemoguća misija. Znači, neće vam sin iskomponovati neku pesmu, nego ćerka zapevati? Pa ne, ali zato, privatno, kako je to divno. Verujte mi. Pa što se ne zaljubi neka rijaliti zvezda u njega, neka splavaša, tako da kažu, da se ne ljubi u kuću. Pa znate šta, ja se ne plašim. Prvo, smatram da su moja deca jako inteligentna. A na kraju krajeva, i ako neka splavaruša ili već šta, kako kažete, rijaliti zvezde, to mislim, ne kažem sad da bih bila srećna, presrećna, ali ako se pokažu kao jako dobre osobe, kao ljudi, ja govorim o ljudima, meni je uvek bilo to da je neko dobar čovek. Šta ima, kako se zove, odakle je, čime se bavi, da li je to nešto, jel te, fancy ili ne, meni to ništa ne znači. Ako se pokaže kao jako dobra osoba koja voli moje dete, bit će dočekana kao da dolazi sa engleskog dvora, verujte mi na reči. Kada ćemo videti reality Dragane Mirković? Nikada. Zašto? Pa prvo, s kim bih ja snimala reality? Sama sa sobom, pa evo me. Pa zar vaš život nije toliko dobar da bude? Moj život je previše interesantan. Neću biti skromna. Reći ću vam, bili biste iznenađeni koliko je moj život interesantan, ali za reality je potrebno da učestvuje cijela porodica, jer to onda nije reality. A moja porodica, sve možete da tražite od njih, samo to ne. Tako da, zaboravite to. A da budem iskrena, čak i da su oni za to, ja nisam. Mislim da je dovoljno mene u javnosti, moj život, svih ovih, eto, već blizu 40 godina, tako da, mislim, šta više, mislim, to bi stvarno za mene bilo nešto previše. I drugo, ja se ne plašim ogoljavanja svog života, u stvari on je ogoljen odavno, pa vi sve znate, ja ne znam šta vi ne znate, osim kako izgledam kad ustanem u pidžami i skuvam sebi kafu, jedino to niste videli. Sve ostalo o meni znate. Znači, šta bih ja vama pružila nešto što vi već ne znate o meni, osim, kažem, da vidite kako funkcionišem sa decom,
to bi bilo lepo videti. Da vam kažem iskreno, to bi bilo nešto mnogo lepo i emotivno, ali ne. Mi bi voljeli da vas vidimo kada se ljuti, nikad vas nismo videli. Da vam kažem, pa načekali biste se da me vidite ljutu. Pre biste me videli onako možda tužnu, i to moram ovako da budem iskrena, vi me najviše rastužite. Vi ste jedini, mislim ne vi koji ste tu prisutni, ali nažalost jedino kad su mene deca videla da plačem, to je bilo zbog nekih lažnih natpisa u novinama. I ja ne znam kada ću ja prosto naučiti da ja to se nasmejem na to. Moj Marko već zna da se nasmeje, a ja i dalje ne znam da se nasmejem na to. I to zna onako da me boli zato što smatram da kao osoba ne zaslužujem neke stvari. Smatram da sam previše normalan čovek i previše okej čovek da bih zasluživala bilo šta. Ja razumem vašu profesiju, da se razumemo, ne živim ja ono sad sa ružičastim naočarima i ne kapiram neke stvari. Meni je jasno da vi ponekad prosto morate i da nešto izmislite i tako dalje, ali moram da vam priznam da me zaboli i onda tako da jedino biste me tada videli tužno. Inače ovako, ja sam izuzetno vesela osoba, ja sam tako je u društvu uvek ono idemo i to. I zato valjda vole svi da se druže sa mnom, od kolega, od, ja se nadam iskreno i vas, novinara, i naravno prijatelji, to se podrazumeva, ali kolege i vaše kolege Dragana, vrlo vole. Da li je istina da ste se pomirili sa Sekom Aleksićem? Da vam kažem iskreno, ja nisam videla Seku, odmah da vam kažem. Super pitanje, da se nadovežem na ovu priču koju sam rekla već. Seka i ja nikada nismo bile, sad da kažete ono, kao što ste vi to voleli da napumpate i kažete, prijateljice. Mi smo bile jako dobre koleginice koje smo znale tako ponekad da se vidimo, to je bilo prilično onako retko, osim na snimanjima, ali smo jako bile drage jedna drugoj. Ona je meni strašno bila simpatična, onako sva u najpozitivnijem smislu luckasta. Drugo, ona je iz Bosne kao i moj suprug i to se onda jako lepo konekcija napravi. I onda smo dozvolile, ispale smo prilično naivne, jer su nas neki novinari onako, kako da kažem, ispričali su jednu priču koja nije bila istinita, da je Seka za mene rekla neke ružne stvari. Mene je to zabolelo, priznajem, jer sam poverovala tim ljudima. Lepo su to, jako su uspešno to odradili, moram da priznam, i uverljivo. Poverovala sam im, tako da smo obe ispale naivne, ja čak više, znači priznajem iskreno, ja čak više ispala naivna, jer sam poverovala u to. I kad smo se čule, ona je bila ljuta, kako sam ja ošto mogla da poverujem u to, i onda smo jednostavno zaćutale. Znači, bez ikakvih ružnih reči, bez ičega, jednostavno smo zaćutale, mene je to onako previše zabolelo. Ja sam ćutala zato što me je bolelo, a ona je ćutala zato što je ljuta. Iskreno. I tako je sve ispalo. I onda su se, šaci, jel smem da kažem? Onda smem. Onda su se letos, slučajno na aerodromu, kad je mene Toni ispratio u Crnoj Gori, susreo sa Sekom i njenim suprugom, i tu je bio i Aca Pejović i tako neke naše kolege s kojima sam i ja sedela dok nisam morala na gate. I pozdravili se kao da ništa nije bilo. Ja kažem, šta znači bosanska veza? Šta kažete, a? Pozdravili se kao da ništa nije bilo. Toni mi se posle toga javio, kao video sam se sa Sekom, super. Ja kažem, po fenomenalno, mislim, baš divno ono prosto. Tako sam reagovala. I onda kad je došlo snimanje, jednostavno pitali su ljudi iz televizije da li bi došla na snimanje. Ona rekla, da, rado, naravno, sa zadovoljstvom. I nećete verovati, to je tako nekako sve prošlo. Nemojte očekivati nikakav bum iz cele priče. Posle znači, koliko godina, Dragana, ona dolazi? Joj, pa ja sad ne znam. Ima 10. Pa ne verujem baš možda da 10. Možda 7-8. Tako nešto, da. Ali, znači, ne postoji tu nikakav sad spektakl u smislu kako se desilo da uopšte prosto jedna jednostavna, prirodna priča. Valjda je to tako trebalo da bude i ja volim kad na taj način dođe, kad nije ono isforsirano, kad u svakom slučaju jako sam srećna, jer ja ne volim da imam neprijatelje, ja ne volim negativnu atmosferu, posebno sa mojim kolegama, to me prilično boli. Da li ste volili da zakopate rate sekire sa nekim drugim koleginjama? Pa da vam kažem nešto, ja nemam otkopane ratne sekire ni sa kim.
to odmah da se razumemo. Znači, ja stvarno nemam, vi kao što znate, pratite valjda dovoljno, to vam je posao, da budete upućeni. Da li ste nekada čuli jednu ružnu reč iz mojih usta za bilo koga od mojih kolega ili koleginica? To bi postojalo u nekom zapisu, da li audio, da li video, da li kako god. Znači, mora da postoji neki zapis. Ako ne postoji, to znači da ja stvarno nikada ništa loše nisam rekla, tako da niko za mene ne može da kaže da sam ja otkopavala neke ratne sekire. To, ako je neko drugi radio, na njemu je da zakopa. A ja sam uvek otvorena za zakopavanje bilo kakvih ratnih sekira. Da li ćeš biti tu sutra da dočekaš sekiju, da se vidite konačno posle toga? Pa ja sam svakako tu. Znate da sam uvek oba dana tu da dočekam sve moje kolege, jer ja sam domaćin ovde i prosto se osjećam kao da je to neka moja moralna obaveza. I naravno da ću biti tu, i naravno da će mi biti drago da je vidim, i naravno da znam da ćete nas zloupotrebiti najstrašnije. Znači, bit ćemo slikane, snimane i tako dalje. Ali na neki način, ono, i svesni smo toga da je to interesantno. Mislim, šta sad, Bože moj. Znači, duet seki vas može. Molim? Duet seki vas može. Ma da vam kažem nešto, ja nešto mnogo volim duete u poslednje vreme. Sad sa kim će ispasti, nemam pojma, ali generalno to mi je toliko nešto interesantno. Valjda mi je dosadilo sve ono sama. Ja previše dugo sam solista. Koliko je divno što sam u startu imala tu neku dobru karijeru i mogla da imam solističke koncerte. S druge strane, mi nedostaje druženje s kolegama. I onda sam pronašla ono kao nešto... kao, e, sada ćemo snimati duete i onda se mi lepo i družimo, pa se onda pojavi čak i neki zajednički nastup ili koncert i meni to bude super. Stvarno mi to prija. Kada ćemo duetima da proslaviti novu godinu, Beču ili Srbiji? Pa ja ću proslaviti u Srbiji, zato što pevam na Kopaoniku, ali svi ćemo proslaviti u Srbiji, svako na svojoj strani. Da li je u planu, budući da sledeće godine obeležavate 40 godina karijere, veliki koncert u Beogradu i novi album? Konačno, to svi čekamo. Ali stvarno. Znate šta, ajmo da nešto ostavimo i za tu novu godinu. Jel može? Može. Ali mogu da vam obećam jedno divno druženje. E sad vidjet ćete šta, kako. Neka nešto ostane i kao tajna. Goranče, da li se slažeš? Da bude malo tajne. Jesu to tvoje kolege, ali morat ćeš da mi dozvoliš malu tajnicu sa moje strane da vas držim u neizvesnosti, ali vam obećam nešto što uopšte ne očekujete. Dragana, zanima, je li tako? Tako je. Koliko ima istine u navodima da je vaš sin veliki zavodnik i da ga obožavaju vaše mlađe porodice? Pa da vam kažem, ja ne ulazim u to. Ja stvarno to niti pratim tu vrstu dešavanja. Mislim, hvala Bogu, ja znam da moj sin fino izgleda i to je sve okej, ali je prvenstveno on jako jedna kvalitetna mlada ličnost. Mislim da ga vole devojke, ali sad to koleginici, to ja to stvarno ne znam, iskreno, ali u svakom slučaju, kogod došao u njegov život je za mene... apsolutno dobrodošao, samo neka je kvalitetna osoba, dobra osoba i za mene to više koju nego dovoljno. Koju mlađu koleginicu biste voljeli za snajku? Auf. Koju mlađu koleginicu? A čekaj, nemoj to da mi radiš, imam dosta mlađih koleginica, ne bi bilo fair. Slobodno navedite više. Slobodno nemoj. Slobodno nemoj, bravo, to sam baš htjela da kažem. Slobodno neću. Izvini, stvarno, ali moram da odbijem ovo zato što jednostavno to je prvo preuranjeno. On ima sada u februaru puni 22 godine. Stvarno je rano da govorimo o snajkama. Kad bude došlo vreme za to, evo vidi ovog tvoje koleginice iza tebe kako je lepa, na primjer. Ne, stvarno, kad bude vreme došlo za to, ja ne krijem ništa. Vi znate da sam ja vrlo transparentna, nemam razloga ništa da krijem. Ako bude bila neka novost, ja vam... javljam, a i da vam ne javim, saznaćete, jer mi i ne umemo da sakrijemo i da želimo, tako da to je to.